treba je svako treće skakanje napraviti ovako. Tako ti nećeš tamo skakati. Ne da ti malo izmačiram, znaš. Pičko, svi trkali tamo skačeš, evo. Da, i ja sam. Tako sam, da. Ideš? Da, sad kad govorimo. Ti? Neka, ali... Kako sam? Ne, alo. Ne zanima me. Ne zanima me. Viš me, Alo. Možete mi žao.